Učesnica realitija Elita Miljana Kulić prošla je ponovo pored Jelene Marinković u jeku drame zbog njenog neverstva i prevare Ivana Marinkovića sa Urošem Rajačićem. Kulićka sada naime svaku situaciju koristi da bi prozivala Cimerku, a sada joj je rekla da je pakao tek čeka kada se realiti završi. Jelenice moja, šta si tu uradila Ivano? Jel ti se sada svađa sa mnom? Sada kada si pokazala koliko nemaš obraza. Sve si pokazala sada pred kraj, ali sve uvek izađe na videlo. Folirala si ovde mesecima unazad, a sada te stigla karmica. Peckala je Nišlika, a Jelena joj je odbrusila. Gledaj ti svoja posla, svoju porodicu i dete. Nemoj da se baveš mojim stvarima ovde jer si ti radila sve gore, da ne kažem najgore. Podsjećamo, takmičari realitija su iznali šokantne tvrdnje o preljubi Jelene Marinković i njenom suprugu Ivanu Marinkoviću, koji je otvoreno govorio o svojim osjećanjima prema Aneli Ahmić. Sviđa mi se Aneli, mislim da je lepa i zgodna devojka. Ako Sneža to kaže, istina je, stvarno mi se sviđa ona pošto je i moja žena našla drugog dečka, rekao je Ivan. Iskren je on sad, više puta rekao kako sam zgodna. Na svadbi je isto rekao da sam lepa i da želi da igra sa mnom. Ne bih mnogo zbog Jelene pitala, rekla je Aneli, koja nije mogla da sakrije oduševljenje Ivanovih reči.